Euroregion Nišava nastavlja sa svojim aktivnostima i u ovoj godini, znači 2015. kada slavimo 10 godina postojanja rada Euroregiona Nišava, kroz pet projektnih oblasti koje su opštine članice Euroregiona Nišava definisane i usvojile kao svoje programske okvire. Danas imamo drugi radni sastanak, praktično tehničku konferenciju o projektu koji je već bio usvojen i usaglašen sa opštinama članicama Euroregiona. Reč je o fudbalu, fudbalskom projektu, odnosno festivalu fudbala Euroregio 2015. koji se održava pod sloganom Hajde da igramo fudbal zajedno. Učestvuju svih 10 opština članica Euroregiona Nišave sa srpske i sa bugarske strane. Osnovna ideja i cilj projekta je da kroz znanja i iskustva koje imamo kroz bazični fudbal, odnosno fudbalska znanja i iskustva i znanja iz projekata prekogranične saradnje pretočimo ovakav jedan projekat koji će dobiti podršku UEFA i FIFA. Mi ćemo danas dogovoriti praktično te tehničke detalje, koliki broj učesnika sa srpske, sa bugarske strane. Ovo je važno reći da je ovo pilot projekat sa kojim ćemo aplicirati i kod fondova IPA, fondova evropskih fondova, ali uz podršku, važno je dakle, da istaknem da je danas Euroregion Nišav i grad Pirot domaćin Fudbalskom savezu Srbije i Fudbalskom savezu Bugarske. Ovo je jedinstven projekat, inovativan, zato što prvi put ova dva saveza sarađuju na jednom regionalnom projektu koji može postati model i ideja je da postane model za prekograničnu saradnju duž srpskih granica sa svim susednim zemljama. Opštine će kroz ovaj pilot projekat same učestvovati uz podršku i pomoć Fudbalskog saveza Srbije i Bugarske i zajedno ćemo koristiti dakle, fondove Evropske unije, odnosno fondove UEFA i FIFA vezane za grassroots. Okvirno ćemo sada da govorimo dakle, na ovim tehničkim sastancima, pošto sledeći sastanak biće u Kostibrodu, definisat ćemo dakle, i finansijski okvir, akcioni plan i sve one aktivnosti koje su potrebne. Inače, u aprilu mesecu je predviđeno takozvano prvo poluvreme ovog projekta, odradit će se u Kostibrodu, a drugo poluvreme biće ovdje.